Dođe takvo vreme, brate, u košarku, kad biraš igrača, treba da praviš onu za i protiv listu. Svaki ima mane. Bukvalno. Ali ne zapravo i protiv listu igrački kvaliteti, nego možda i kakvi su onako psihički, kakvi su u glavu. Lista ova. Da i protiv lista za Karlika 2,5 miliona dolara se da. Može da da 30 svako, ali možda i cepi glavu nekog sa splašu. Pa mora hendlamo to. Da li mu dati 2,5? Iga, brate. Kako bi ishendlaše be oni to, be, čekaj me da te pitam. Ne znam, brate, koje to beše, ne sećam se, koje beše. Napravi se kod da ništa nije bilo, a? Koji si ti se giraš za naši igrači? Čekaj da te pitam. Ne bre, ne, samo sam te pitao. Samo sam te pitao, imaš neki info iz kluba. Čekaj, ja sam video snimak, ja nisam... Doli su naši igrači bili. E pa dobro, ako ste tako ishendlali, to je najbolje. Praviš se maloman. Ja bi tako uradio. Nemam pojma. Ej. Možda pravi film Tom Cruise, Brad Pitt, ne možda pravi te panje, no nemoj mi se ba. Rekli su mu idi i pravi se lud. Možda vaši igrači neki bili. Okay, Ček, možeš i u tu stranu, da? Znaš, ono spin totalni.